Kvalitetna utakmica, dobra odbojka se igrala. Ono što bih ja najviše pohvalio, pre svega bih čestitao ekipi Crvene zvezde na pobedi. Takođe bih čestitao mojim momcima na izvanrednoj borbi. I ono što bih najprije naglasio, to je večeras je dvorana stvarno bila onaka kakva treba da bude. Drago mi je da su ljudi koji su bili u hali, da su mogli da uživaju u dobroj odbojci. Ovo je zapravo ono zbog čega mi treniramo i igramo. Daj Bože da svaka naša utakmica bude pred ovako punim gledalištem, u ovakvoj atmosferi. Znam, apsolutno znam da je za to potreban dobar rezultat, da je za to potreban dobre igre. Ako je to uslov, a siguran sam da jeste, gledat ćemo da svaku utakmicu igramo dobro i kvalitetno, samo da bi igrali u ovakvoj atmosferi. Što se tiče same utakmice, mi smo imali tu lepih šansi, mi smo čak imali više šansi nego što je imala Zvezda. Zvezda na nas pobedila u jednom elementu, mi smo uspeli da ih zaustavimo u mnogo više elemenata nego što su oni nas i u tom napadu i u bloku i u odbrani smo uspeli da budemo donekle bolji, ali u pozicijama kada vodimo 3-4 razlike izgubimo isto toliko poena na servis. To je ono što je nas sprečilo u ovoj utakmici da dobijemo. Svakako da je dobra utakmica, dobra preduvertira za ono što nas očekuje sledeće nedelje, za finale kupa. Zvezda je kvalitetna ekipa, ali isto tako ekipa koja ima i svoje mane i ima svoje trenutke u igri kada ide i gore i dole. Tako da u ovoj ligi, po meni, ne postoji nepobediva ekipa, samo ona ekipa koja se drži čvrsto svojeg sistema i koja zna šta radi, ona je po pravilu uspešnija. Pa sledeća utakmica koja nas čeka jeste polufinale u subotu protiv Ljiga. To je utakmica u kojoj se okrećemo. Mi smo dva puta u sezoni izgubili od ekipe Ljiga. Oni su, mogu slobodno da kažem, favoriti u toj utakmici i tako moramo da ih shvatimo. A ono što je naša prednost jeste ova naša dvorana, hala sportova, i ako da Bog sreće da ovakva atmosfera bude i u subotu, siguran sam da ekipa Ribnica neće loše igrati.